Lopta se zakotrljala na terenima fudbalskog kluba Radnički u Senjaku. Beli su danas počeli pripreme za prolećni deo prvenstva Prve lige Srbije. Prvoj prozivci koju je obavio trener Dejan Čelar prisustvovala su 23 fudbalera. Kako istakao predsednik Zoran Nikolić, cilj je da se gro ekipe iz prvog dela prvenstva sačuva na okupu, da se izbori plasman u play-off i tako prebrinu sve brige oko opstanka. Verovatno će biti nekih manjih kadrovskih promjena kada je u pitanju sastav našeg tima, ali kažem, u ovom trenutku niko nije uzeo ispisnicu i niko nije došao. Kažem, ono što možemo očekivati, a 15-20 dana traje prelazni rok, verovatno su to neke minimalne izmene. U suštini, zadovoljni smo onim što smo postigli u jesenjem delu, pre svega odnosom fudbalera prema igri. Mislim da su i navijači zadovoljni. Znači, zato smo i želeli da zadržimo kostur tima i u tome smo, čini mi se, i uspjeli. Želja nam je da, ako govorimo već o nekim željama rezultatskim, budemo među prvih osam. Na taj način svakako ne bi strahovali za neko napuštanje lige, naprotiv želimo da eventualno odigramo taj play-off. Novina je da će posle dužeg vremena radnički deo zimskih priprema najverovatnije odraditi i u inostranstvu. Pokušavamo da obezbedimo pripreme van Pirota, nešto što fudbalski klub Radnički, čini mi se, godinama sebi nije mogao da priušti. Procena je da bi takve pripreme bile dobre, ne samo zbog uslova, jer na kraju krajeva i Pirot ima dobre uslove, ali možda zbog homogenizacije ekipe, zbog tog nekog druženja, jednostavno mislim da bi bilo dobro da desetak dana svi odu negde na pripreme. Kako, kada, gde, o tome će svakako stručni štab odlučiti. Mi iz uprave smo tu samo da pokušamo da logistički pomognemo oko realizacije svega toga. Uz šefa stručnog štaba Dejana Čelara i danas Milan Ćirić i Nenad Jončić. Što se igrača tiče, svi sem Pobulića i trojice golmana, Šuljagića, Gančeva i Cvetanovića, odradili su prvi trening. U petak stiže i Edoa Gaj Serž koji je u Kamerunu na odmoru. Izvesno je da postoji ogromno interesovanje ne samo za Miloša i za Dimitrija, već i za mnogo drugih igrača koji su igrali ove polusezone. Međutim, naše odbijanje tih nekakvih ponuda, odbijanje od stvari, želja da zadržimo ekipu i njihova želja da nastave s nama do kraja, samo govore da je ovo zdrava sredina, da su naši međuljudski odnosi perfektni, stručni štab, uprava kluba, odnosi u slačionici, tako da evo, svi su došli danas nasmejani i stvarno mi je zadovoljstvo da nastavimo, jer ja sam trener koji ne polaže mnogo na pripremni period, to je samo nastavak rada. Biće 7 utakmica, verujemo da ćemo odabrati pravu opciju za početak februara, za te dve nedelje kada bi trebali da odemo do Bugarske. U zavisnosti od odlazaka klub će reagovati i angažovati pojačanja. Nekoliko novih lica bilo i na prvom treningu. Ima nekoliko novih lica, to su igrači koji su došli na probu. Naravno, određene preporuke postoje za njih, nećemo ih danas pominjati, ne bi bilo zahvalno. To su momci koji žele da se pokažu. Ne dolaze iz sjajne situacije da su izabrani od strane kluba nakon dobrih igara u drugim klubom. To su igrači koji traže svoju šansu i to je uobičajena pojava na pripremama. Prve dve nedelje ekipa će raditi u Pirotu. 1. februara Beli će imati prvu probu protiv Niškog Sinđelića, a posle toga odlaze najverovatnije u Bugarsku, gde će odigrati još nekoliko trening utakmica. Prolećni deo prvenstva Prve lige Srbije počinje 29. februara.